I pozdrav svima, dobrodošli u još jedan video sa bratom Double Aimom. Kao što možete vidjeti po naslovu, Debeli je igrao polufinale Winter Cup italijanske lige. Nisam bio toliko aktivan, tako da možda niste uspeli ni da ispratite šta se tačno izdešavalo, ali danas sam odlučio, s obzirom da se Debeli vratio da igra profi, da odradimo review, malo da vidimo šta sam to radio, malo vam pokažem neke najlepše i najzanimljivije trenutke iz samog polufinala. I naravno idemo taj road to 100,000 subscribers, jer sam sad youtuber kao ozbiljan, tako da ako niste i dalje lupite taj sub i lajkujte ako vam se sviđa ovakav kontent, tako da neću mnogo da dužim, hajdemo mi da vidimo šta je to Debeli radio u italijanskoj ligi. LM, ovako moje braću. Što se tiče mojih sad igrača, igrao sam za Team Outplayed, taj Winter Cup igrao, čim čujete znači da smo izgubili, ali svako treba pogledati ove kako se zove gameove, jer su bili jako zanimljivi. Sandbows, The Haste, Lingard i Hungry Panda su mi sad igrači bili, svi su challenger igrači, sa druge strane vjerojatno znate Gaba, tako da izgubio sam od Gaba i Fome, moj bivši trener i bivši sad igrač. Ali dobro, bože moj, draft wise, game 1, mislim da je generalno draft dobar za obe ekipe. Leva ekipa generalno ima previše CC-a u fightima, doduše mi se skillamo, ja mislim, mnogo bolje, jer Azir, Azral, Serafin bi trebali da baš vošte kasnije u gameu. Tako da nećemo mnogo da dužimo. Game ko game, čistili smo obe ka top lane-u, bilo je tu dosta nekih akcija, ja sam išao gore, dole, vrteo sam se. Ali ono što je najbitnije da se vidi, najveće, možda nisam najveće, jedna od velikih grešaka je to što je botlane ovdje pao. Ako se ne varam, preskočio sam on kill na botlane, ovdje sam ja krenuo ka topu, nismo uspeli da ubijemo, a botlane je izgubio 2-2. Dok je Jeletegnar držao dobar priority na top lane-u. Što dalje ide ovaj game, mislim da se mi bolje scalamo. Ali trebamo dobro da odigramo. Još jedan play na botlane-u, ovdje uhvaćen Hungry Panda. Lepo je dođo ovo, ali nimao flash. Nažalost, tako da. Težak početak za nas. 2 kila na botlane, 2-0 ash. Definitivno će moći mnogo agresivno da igra oko botlane. Meanwhile, ja sam trebao da jurim taj power farming do 6. levela. Ovaj kad uzme 6 i postaje baš giga jaka. Tako da, vidjet ćemo što se izdešavalo posle. Ovdje smo uzeli zmaja na rotaciji, na tempu, jer su oni napravili play. Posle smo taj isti tempo iskoristili, on je iskoristio da mi uzme top stranu džungle, zato što sam ja radio Drake-a. Međutim, oni su morali se povuku posle toga i ja sam uspio da uzmem Heralda, tako sam tradeovo zmaja za moju top stranu džungle. Iskoristili smo tempo na Serafin, na prva rotacija da uzmemo Heralda, što je bilo jako lijepo. I u suštini ovaj game, iako je malo krenuo lošije, deluje jako dobro za nas. Oni su pokušali da kontestuju, ali nisu mogli. Ali će, nažalost, ja mislim Ezrar, ako se dobro sećam, da umre na botlane-u, jer ga je Morgana pogodila sa Q. I ovo je još jedan kill za Ashe. Međutim, ovo se je dobro završilo, zato što je The Haste uspio da stigne Ashe i da uzme kill i ogroman shutdown od 300 golda, tako da iako smo behind 800-700 golda, jako dobra stvar za nas, jer je Azir uzao fenomenalan shutdown, ja sam uzao Heralda, imamo i prvog zmaja, što znači ćemo mi moći svašta nešto da radimo. I ovo je verovatno moment kad je Debeli prvi put nešto radio u gejmu. Ajde čujemo reakciju što će kažu Italijani. Sta vivendo una fase di corsia neutrale contro Nara, ma okej, Debeli buffering, tako je bre, 2-0 defense. Ajmo dalje. Lepo sam bufferao Azir ult, znao sam da će tako da odigrao. Hungry opet uhvaćeno, ovo mislim da ovdje se ništa neće desiti. Sedžu će odigrao botlane ceo game ovdje, mislim sad Gnar je nebitno umro jednom ili ne, outskillove će svakako. Bacili su ulte, od nje ovdje treba da gekne, koliko su igra sa životom Panda, ovo je nevjerovatno. Lep damage, baš lep damage. Ali su opet umro. Dobro, jebi ga. Šta da se radi? Sam ja već uspeo ovdje da ubijem Sedžu. Ne, Sedžu je pala sama. Sedžu je pala sama. A da li smo mi već napravili? Ne, da, pala i Ashe. Tako da ovo nije bilo loše. Ovo nije bilo loše uopšte. Vratili smo sa Gordom. The Haste je dosta jak. Sa 2-0 skorom, Azir u ovom gameu se skila nevjerovatno dobro. Još ima i Liandris. Znači, Azir bukvalno radi nevjerovatan damage kasnije.
I on baš dobar skilling sa dobrim fajtovima, ali dobro, ajmo dalje, mi da vidimo šta se izdešavalo u ovom gameu. Opet je pala akcija na botlinu, oni su imali zapravo vision ovde, ušli su heavy u fight i ovde su se baš iskuračili njihov botlin, jer za malo izgube 2 na 2 i uzeli smo double kill, gospodin double aim, BAM! Double kill! Uccisione per vai! Ottima risposta, ottima risposta qua! Ottima risposta! Ovo sad je baš dobro za nas, ljudi, jer smo, ovo je bila moja najveća graška u ovom gameu. Znači, pazite sad ovo. Ovo je najveća graška koju sam napravio u gameu. Ja sam trebao da ostanem bot lane, i da ispušam ovo sa njim, i da bacimo Herald i da uzmemo cijelu kulu. Međutim, šta sam ja krenuo da radim? Ja sam krenuo da trčim na mid, da bacim Heralda koji je bio uskoro da istekne, kako bi mogli da iskoristimo Heralda mid da uzmemo zmaja. I to je bilo preloše od mene, jer ja sam došao na mid, bacio sam Heralda, krenuo na zmaja i Dehaista su uhvatili ovde. Ovo je bilo nevjerovatno veliki int od mene. Zato što, ovde i on je izint, ovo je jako. Ne znam što je gurno kakuri, on je mogao ovo preživi. Ali u suštini, ovo je bio mnogo veliki int od mene. Jer ne samo to, nego ću da izgubim i zmaja. Tako da, velika graška debelog. Ovo mi je i najveća graška, ja mislim, tokom celog ovog gamea, jer sam mogao bacim bot Heralda, ispušujem sa njim i da pustimo mi da ne kontestamo i čak i da pustimo ovog zmaja ako treba, nego sam ja gridao, sam ne žalio zmaja jako, tako da velika greška, debelog. Ajmo dalje. Ovaj game je bio fiesta, što se da vidjeti u svakom momentu. Akcijanje na top lane-u, došao sam da se sakrijem gore. Oni su imali prvu rotaciju, ali smo mi uhvatili prelepo ovog i imali smo ult. Tako da još jedan kill, nažalost on nije otišao Dehaistu. I ovde mislim da sam umro ako se ne varam. Imali smo 3 na 3 fight, ali stvarno nisam očekio Morgana ovamo. Stvarno nisam očekio Morgana, je došao iz naše džungle. Silas je uzao moj ult. Ja sam ovde na jeba... I jebi ga, Dehaista su opet pogodili sa bindom. Mislim da u moment kada smo vidjeli Morganu i kada sam ja bio ulton, mislim da smo ovdje trebali da se povučemo, da nismo trebali da im damo 2 kila, ali dobro. Idemo dalje. I dalje smo mi ahead u goldu, ljudi, ovo ne izgleda loše uopšte. Niko nije video. Ne bi gubili svakako, ali vidi se da nisam confident na vaj, da moram da vežbam vaj. Ajmo dalje. We go more. Fight na midu. Ja sam u lepoj poziciji. Ako se dobro sećam, ovde nisu imali vision na meni. Nisu znali da sam tu. Ovde se ništa neće desiti. Zmaj se spawnila, by the way. Spawnila se. Ne znam što se tiče builda. Mogu sam da ne idem na ovaj champ tank. Mada imaju Sylasa, imaju Gnara. Ash se isto kinda heala. Mislim da je generalno jako dobar item. Uff, da je ovo pogodio zapravo Azir. Ovaj Sylas, Azir, ultom, bilo bi veselo. Pustili smo zmaja, mi smo otišli skroz na mid, imali smo i Azir ult da bacimo. Mi smo head out u goldu. Ovaj fight je na kraju bio jako weird. Iako je naša pozicija, mislim da sam ja isrolao malo sa pozicijom. Mislim da sam ja trebao da trčim ka gore, nego sam treba da probam zarašen zmaja. Sam trčao sa njima, ja sam bio ispred ove Serafine. Ali što najveće, Serafin je uspela da izbaca sve magije. Da imamo. Da li sam ja mogao ovde da ultam Gnara, a ne da ultam Morganu? Yes, I could have. I mi bi dobili ovaj fight. Ajajaj, a nisam ubio Morganu. Ajajaj. Nekako mi je bilo sve kao vidim mega Gnara, vidim Kuru. I vidio sam Ezra, samo sam se krenuo u tog Gnara, brat. Samo da sam se krenuo u tog Gnara, dobro, jebi ga. Jako veliki troll od mene. Tako sitne stvari ljudi odluče mnogo u gameu. Jer ja da sam ultovo, ovaj kako se zove Gnara, ovo bi bio dobijen još više fight za nas. Mislim, nije strašno, umre Azir. Uzet ćemo mi kulu i sve, gold. Krenuo bi se možda malo, ali... Maruko. Dobro, idemo dalje. Mi smo ahead, ljudi. Oni su uzeli ovog zmaja na kraju. Mi smo trebali da uzmemo ovog zmaja, ali smo im dali tempo da bi otišli top lane.
kažem još jednom, nisam toliko confident na samoj Vi što se da vidjeti u ovom gameu. Ali dobro, idemo dalje, gledamo game. Sad mislim ono, equal je game, mi gledamo kako da nađemo fight samo. S obzirom da mi želimo da igramo jako agresivno sa Renekton Flashom, kad god ga imamo, trebalo bi da bude jako jednostavan fight za nas, da ubijemo prvi target koji ćemo rana do ulta. Započeli smo ovdje Barona, da bi forsali da dođu, imali smo 2000 gold advantage. Što smo bešno mi uradili na kraju? Mi smo ga, uzeli smo ovog Barona. Navatali su nas ovdje, bili lepo. Kako unlucky da je on uzeo moj Vi ult i prošao iz Vi ulta u Vi ulta. Možda sam trebali ranije da se trnamo. Da, uzeli smo Barona, mogli smo da bežimo ovdje. Ne znam što smo sve, mnogo smo teli da se bijemo non stop. Stopwatch. Mnogo smo teli da se bijemo non stop. Trebali smo samo pobrignemo ovdje sa Baronom. I ovaj je bio treći zmaj za njih. U stvari ne, nije bio treći zmaj za njih. Ili jeste? Mi mogli ovdje fight. Ne, jeste treći zmaj za njih, ali smo uzeli par kilova. Mislim, mi smo i dalje ahead u ovom gameu. Vodimo u goldima, jezdi mi u tri zmaja da mi imamo jednog, ali ovo treba bude lagan game za nas sa Baronom. Ali nam je botlane ovdje step up-o. Možda sam bio straight sa njima, ali opet nemamo ni Azira, nemamo ni Renektona. Mi ne smemo ovo da kontestamo dok nema Azira. Dok ne uzmemo bolji vision. Pogotovo ne sme da kontesta Serafin. Kako je loše stao Panda i jebote život. Ne sme Serafin da stoji ovdje nikako. On sa Mikaelsom mora da stoji mnogo iza Ezreala. Ezreal ima brate dash. Koliko je ovo bilo loše. Dobro. Bacali smo, ovaj game je trebao bude baš free za nas. Umrli su njih dvojica, već oni nisu ovdje imali Silasa. Da, kao četvora su step up-ali. Ovo je bio jako jednostavan fight za nas, ovdje će D-Haze da odigra baš loš. Ja sam znao da smijem da step up-am ovako jer imam Yurt i sve i imamo Azira iza nas. Samo nije trebao ovdje da skoči. Ovdje mogu samo da igra, brate, Ranger, a ne to nas je tuča s Ragnarom. Jebi ga. Sa Sejuani. Jer onda je držao ovdje i otišao trčika gore. Na sljedećoj rotaciji mogu da ih ubije obojicu. Jebi ga. A na ruku, ma ruku. Baš je bila fiesta. Baš je ovo bio free game za nas. Čak i nam je i draft bolji, ljudi. Ali smo ga bacali za sve pare. I onda smo imali jedan fight kod Zmaja, gdje smo odigrali loše, ja mislim da je to bio GG. Ne, uzeli su Sol, nije bilo GG i dalje. Aha, da, Renekton je malo bio, ali dobro, nije bilo strašno. Kako smo baš izgubili ovaj fight hardcore? Da. Panda mnogo loše stoji. Sa Serafin igra previše agresivno. Pokušali smo da blokamo za njega, ali ovdje je bilo preteško. Svi smo se vratili, brate, da budemo full grupisani. Mnogo stoji Panda agresivno. I Ezreal je stajao agresivno. D-Haze jedini stoji solidno, okej. I onda je flash od... Ne, Gnar ih je povukao nazad. Azir je već bacio ult. Tugica. Kako je umro ovdje Ezreal? Šta ga je one shot ovo? A nije Ezreal, je pobjegao. Kako smo grupa bacili ovaj game? Uzeli su i Sol i Barona. A šta neće, i dalje smo mogli da ga dobijemo. Ovo je bio preveliki int od mene. Ovdje sam mislio da smo na dobrom flanku, oni su skočili. A što se mi nismo tukli? Vidio sam da je krenuo fight. A vratio se Renekton.
Jebo mate, Ars odsavio. Video sam ovaj fight, ovo je zapravo, još sam se pitao kad sam odigrao game. Video sam Renektona na flanku, videli smo sve, kao idemo. Što se ucavio? Jaj, što si se ucavio, Stan Bowes? Trebao je da se vrati lik. Vidio, da je on tu i da flasha ovdje na Ash. Ash instant para, mi dobijamo game. A što je Azir otišao vamo? Ovo je bio free fight za nas, ljudi. Ovo je bio so free fight. On je sve vreme mogao stoji ovdje. Azir je morao da baci, ali da se on vratio, brate, i ovdje došao, mi se okrećemo i ubijamo X-a. Azir otišao da baci kuru dok se ne oskočio. Brate, ovo je bio tako free fight za nas. Ja bi prevoštio sa Renektonom Ash. Još sam se pitao, brate, da sam ja ovdje izintovao, a zapravo nisam, jer su ucavili. Jer komunikacija je bila da idemo i sve vreme su gledali moju poziciju. Jer nisu znali da sam tu. I oni su umrli ostali. Dobro, ništa, to je prvi game, ljudi. Ovo je trajalo 15 minuta, ovaj review jednog gamea, a ima ih još. Dobro. Da radim game po game, evo, radimo sve game isto vreme. Game broj 2, imali smo Renektona, Kalistu, Thresha, Azira i Viega, oni su imali Lucian, Nami, Sylas, Poppy i Tahmkent Chop. Tahmkent bi trebalo da bude kao solidan protiv Renektona, ali naš draft je 10 puta bolji. Bukvalno, Kalista, Thresh mogu da igraju poprilično agresivno u njih na botlane-u i ovo će bude botlane fijestica. Ja čistimo topa ka botu, imali su dobar vision na meni gdje sam. I došli smo na botlane gank. Lepo je step up ovdje Panda sa Threshom, hookovo je bio, ja mislim, nije hookovo, flayovo je Luciana. Lepo ga je hookovo, ja sam čekao da se flashao sam se ja. I ovo će bude first blood za nas. Mi znači oni dizintaju još posle. Da, opet step up, pop je. Up. Još jedan killić. I on će Lucian ovdje da uđu sve nas, popit će hookaru. I uzeli smo još jedan kill. Ma ovo je bio GG, ljudi. Mislim, ovo je game, kao što vidite. 2500 golda lead u brate moj. U petu minutu. A što najveće, mi smo bacali i ove game, znate? Koliko smo zapravo praloši igrali ovaj game. Panda je otišao da baci mid play, ovi su opet step upovali na botlane, ubili smo, ne znam što nije bacio rend ovde. Na mutuo sam se bio slučajno. Da, ovaj game je bio baš fijestica sa njihove strane. Okej, Gabo pokušao 1-1, klasikica, stigao sam da ga stanam, ovdje ćemo da ubijemo Tomu Kenjača i double aim with the place. Omašio sam Q do duše. A gledajte te basic tako. Basic. Up. Sam mogu bolje ovo. Imao je Azir ult. Teo sam flash stun i vjerojatno bi gubio. Ali dobro, bože moj. Nice try. 3-0-4 double aim. Prevoštio što bi se rekao. Botany napravio preć opet. E, beše Kalista ovdje umrla, tako? Od nami. Še beš uradio ovdje, čili im. Lol, Rengard, lol. Ok, jasno mi je što sam izgubio. Joj, 5000 golda smo bili ahead. Još jedan catch je pao ovdje, izgubili smo par plitova. Play na botu. Igrali smo samo za bot, mislim ovaj game je baš ono unlosable, baš moramo da ga odigramo loše da bi izgubili game. Ja smo 7000 golda head ljudi u 12. minutu, baš je bio stomp. Oni su uzeli kill na top lane-u, mi smo imali par akcija, pogledat ćemo još koji fajtić. TP iza njih, da, gledajte kako se gubi game od 8000 golda lead, mislim nismo ga izgubili, ali gledajte kako se gubi game. Gledajte ovo, Thresh no mana. Ja sam prišao ovdje jer nisam znao da je Poppy tu. Znači nisam znao da je Poppy tu. I ide Renekton TP skroz iza njih.
baca ult, ide full agro, stana tam Kentra, bude one shotovan, joj i dalje hoće se biju, jer Lazer je prvi na rotaciji, a mi nemamo mani, nemamo HP-a, i onda pomramo svi na kraju. Padne Kalista, gore padne Hungry, i vratimo im i Gorde i Heralda i sve. 8-9 hiljada Gorda smo bili ahead, sad smo ahead 6k. Ali dobro, mislim, bio je baš ono tuto finito game. Stakovan i Zmajevi. Mnogo smo bili jaki, brate. Sa Renatonom protiv Silasa, baš je bilo easy. Da vidimo još neki fight samo da pop-offa. No sam možda mogao stanom popi da je trash hook. Ali nije ni bitno. Da smo dobili prvi game, mislim, baš je grozno što smo izgubili ovaj series. Da, tam popi uhvaćena. Ćemo baš da uradimo ovom fightu. Tam Kent ponovo hookan, kako igramo na hookić. Još jedan Majić, uzeli smo Sol. Ovo je baš lagan game za nas. O, za malo ovdje da umrem. Gledajte ovo. Ali sam ovo šut. Ali da, to je to. To je ovaj game, 1-1. Ajmo dalje. Ajmo sljedeći gamić. Mislim, trebalo da bude 2-0 za nas, iskreno. Slično priča, oni su uzeli Viktora ovog puta protiv Azira. A mi smo igrali Kindred, ljudi, zapravo. Vidite ovo. Kindred protiv Grisa. Debeli igrao Kindred, možete verujete. Jet. Para Kindred ponovo. Imali su Blitzcranka, joj, ovaj game, znači ovaj game ne bi ni da gledam. Videli smo da su nas invadovali, ja sam odmah znao da možemo da ubijemo Gravesa ovde. Izjurili smo ga. Ja sam igrao oko mog doublea polako i Foreman smo ga navatali, Arisar se flasha za njim i to ti je to. Mada, pazi, možda ne bi ni umrao ovaj Graves da se nije okrenuo baci basic nazira. A dobro, opet first blood za Arisar, za bože ovog. First blood za brate Azira sa blue buffom, nikad lakše. Kako on umra? Au, Blitzcrank tata. Blitzcrank tata. Koliko lepo ovo je odigrao ovo Miss Fortune. Jer je dobila pasivnu dva puta, jer je udarila i kulu posle. Ovo je bio još jedan lep kilić na top lane-u. Lepo je odigrao i Sand Bows. Tanka za mene. Nice. Možda sam mogao da iznesem ovaj game, da sam bolje igrao. Lepa rotacija od Dehaste-a, vide da će da napravi play ići na bot. I ovaj game je baš dobar za nas, trenutno. Lucian bez nami je malo slabiji, ali generalno može da se igra. Ovo, sa nami je naravno mnogo jače. Treba da igra prezdje tek, a ne first strike kad nema nami. Bilo bi bolje, ali opet su ih prehapsili ovi na botlaninu. Sad kad gledam ovo, baš nam je botlanin tovo. Ali dobro, bože moj. Ovo je opet odlično giga agresivno, još jedan kilić, ja mislim. Sredan, da li su gubili? Nisu, jesu. Azir. Smo mi baš ovdje ubili top lane još jednom. Ja sam imao toliko stakova u ovom gameu, ljudi, da je to nevjerojatno. Baš mi je lepo išao game. Smo baš uspeli da ubijemo ovog. Nismo. Smo videli sve. Akcijan je na bot lane-u. Ovdje moramo se plašiti uvijek kada ćemo da idemo ovako oko Blitz lane-a, zato što Blitz može da te huka pod kulu. Inače, on je išao AP Blitzcrank-a, kao što možete vidjeti, 3-0 je bata na Blitzcrank-u. Ovo je bilo, tako smo overforsovali. Ovo je bilo preveliki overforce. Jer sam se ja flashao isto u nadi, trebao sam da samo ostanem.
Ili nisi trebao baci Mort. Nego sam mislio kao imam Mort, završim njega, nema niko da nas šutne. 1, 2, treba sam samo da ne bacam Mort. Nego sam se nadao da će on izađe, da će ovaj basic da gubi. Nego je Blitz bio na rotaciji isto. Nisi trebao Mortom, sam se trebao tradem 1-1. Ovo je bilo pravaše. Baš pravaše. Mnogo smo overforsovali, cijel jebeni game. Ovo je bio zmaj za nas, nije bilo ništa na playu. Bruba smo dali Aziru, oni su uzeli Heralda u ovom gameu. Mi se skiramo do jaja, navatali smo Grisa, to nije loš. Kako sam ga izbitao? Ja mislim stigu i da uzmem ovo. Kako je bio ljud bata? Koliko sam stakova? 7 stakova imam u ovom gameu. Ja ovaj game nisam iznao. Sravno me bude. 7 stakova, brate, Kindred. Ha, stani izak miniona, di hejst. Dobro, jebiko. Mnogo smo intori, brate. Mnogo smo intori. Baš nas je ovaj Blitzcrank voštio, brate. U competitive gameu da vidim da voštio Blitzcrank. Ovo ne znam da li sam trebao da uradim, jer sam bio u fazonu i imam baš brda damage-a, mogu bacim ult i da ih skinem u ovo obojicu za moj ult i uzeli smo i Viktora ult, tako da nije bilo vaše zapravo. Jeste moj ult ima preveliki cooldown, ali se zmaji sponovo. Nemamo moj ult, ali zato oni nemaju Viktora ult i nemaju HP, imamo full tempo. Tako da ovo bio zmaj za nas. Su oni kontestovali ovo? Auuu, ovaj fight. Koliko ja mislim loš score od Renektona da gleda Gravesa. Mislim da je samo treba da sedi ovde i da walk up i da čuva je. Jer smo išli jedan po jedan. Jer ja sam njega ispratio, on je krenuo viča Graves. A trebali smo da držimo samo ove. Uff, i Alistar je uskočio dok niko nema da ga follow up. A što je Lucian ovamo? Ne, Lucian dolazi tek iz baze. I onda mi je Lucian... Ka foto? Au jebate, koliko smo loše pozicionirani, ovo je strašno. Joj, još i ovaj uzo iz Maje, ljudi, a naša pozicija, ne do bog nikome. Kako smo loše ovo odigrali. Mislim, u moju odbranu, mi nismo skrimovali uopšte, zato smo izgubili, zato nismo vežbali ni najmanje, ali koliko loša pozicija. I Viktor koji je 5-1-4, bukvalno jedini čovjek koji ne smije da se giga nafida u ovom gameu je bio Viktor, jer kad je Viktor nafidan protiv Kindred Azira, Luciana bit će nam preteško da igramo igricu. Da. Opet trolam sa ovim multima. Mogli smo samo ubijemo Miss Fortune. Loši su mi bili ulti ovaj game. Ja sam mislio da će Sokrena baci basic na meni. I ovaj smokescreen nisam mogao da ga udarim. I to vam je to, ljudi, tutto finito. Iako smo se skillovali slobodno, ovaj game je god. Mislim, možemo da ga igramo, ali 7000 golda i malo nam je... Uff, panda fail ovo život. Ovo je gotovo. Ovo je baš gotovo. Kako smo grupu bacili ovaj game, strašno. I dolazimo do... Poslednje gejma, s obzirom da smo izgubili 3-1. Oni su sad igrali Shurimu, tačnije Azira i Renektona. A mi smo imali Poppy, Viega, Sylasa, Kalistu Malkaja. Krenuo lagano gejm, njima je Talia bila jungle. Uzeli smo First Blood, što je bilo jako dobro od nas. Jako se dobro sećam, imao sam ja neke ovde momente da sam mogao mnogo bolje da odigram. Hello, snimam klip, mama. Snimam klip. Posle. Vidite, ovo ne može da se katuje, tako da ćemo samo mi ovo na brzinicu. Ja sam pao, da, ja sam umro negde pregrupo, čekajte. Da, ovde kako sam pregrupo umro, ljudi. Nautilus je dolazio, nisu mi rekli, ali sam pomislio da može da dođe, ali sam vidio da se Azir ne pomera.
I onda kako sam vidio da Renekton ide ovako okolo, znao sam da dolazi Nautilus. Znači, instant sam znao, imam flash i kao, okej sam. Realno bacam double, okej sam. A me vraća ovo, brate moj. Možda da sam instant flash ovo... Preglupo sam umrao ovdje, iskreno. Čim sam vidio Nautilus, ne trebam provam sa double, sam strao i instant flash da pritisnem. Ali dobro, nije strašno, igrali su oni dosta ovdje, igrali smo mi dosta ovdje za bot lane. Navatali smo Azira, lepo, ovo je bio prelep dive od nas. Igrali smo se ovdje dalje, ali nešto se to završilo. Ide fight ovaj. Ovaj fight, iskreno vam kažem, ovo je strašno što ih nismo pobili. Oni su ovdje tri men, znači tri men su, mi ih kolapsamo i Silas je prvi. Tako smo praloš odigrali sve. I ja isto. Znači, lepo je stao Stanbos, The Hills dolazi, ja sam bacio ult i nisam dovršio Taliju. Bacio sam ult jer sam mislio da je Talija prihvatila da je mrtva. Ja sam ih omašio s ultom. I onda ona flashovala, omašili smo ovo, mi smo ubili, ja nisam dobio reset. Ja sam se flashovao da završim Nautilusa. Ovaj, kako se zove, nisam uspio da ga završim. The Hills je otišao pod Nautilusa ili nije? Nije, teo je da se bije s ovima. Nije breakovao wall odmah, dok sam ja prišao, brate, udario gaba, nisam uspio da ga ubijem. I onda je dobio dangerous gain, nisam ga ubio reset, znači strašno, ovo je trebao bude free fight za nas, još su dobili, ja mislim, i Heralda. Ludilo. Uzao ovdje Talija para. Reaper oni... Ovo je bilo pregrupo, ne znam što smo ovdje išli toliko agresivno. Baš smo zero respect igrali ovaj game. Ovaj game da sam igrao bolje, sigurno smo mogli ga dobijemo. Jer sam i ona smrt i oni fightovi baš su bili, a baš je fiesta ceo ovaj series. Baš su bili preloši gameovi. Ali dobro, bože moj. Top lane je bio tu fajn, ja mislim, mi smo opet vidjeli ovdje play na bot lane-u. Ali smo izintovali život. Znači ima ok, umre 2 za 2, uzeli smo kulu, ali... Mogao ovo da bude mnogo bolje i mnogo lakše nas, oni su uzeli Heralda, celu mid kulu. Ali ajde, kao držimo se mi, drža se i oni u gameu i dalje ako ubijemo nekoga i resetamo... Ja ću budem jak. I kasnije sam igrao dobro ove fajtove. Sad ništa nije dešavalo neko vreme, ako se dobro sećam. Mi imamo jednog zmaja, oni imaju Taliju koja im treba vremena. Mi ćemo da uzmemo mislim drugog zmaja. Ovo je bilo preglupo. Mi smo toliko forsovali ovog zmaja i toliko smo forsovali ceo ovaj series da je to nevjerojatno. Ne znam zašto smo išli straight. Ja sam rekao bolje aj ostanemo mid i da delayamo zmaja da uzmemo kulu. A mi su bili fazon, ne, pusti, idemo samo zmaja. I mislim otišli smo na zmaja, ali smo izgubili mid kulu za jednog zmaja i uzeli smo full tempo na top. Ali smo ih ovdje kao kolapsovali. Jer smo imali TP-eve, što nije bilo tako loše. Ovo sam mogao odmah bacim double-ve, iskreno. Baš je bilo close, vidjet ćete. Sad baitamo sve vreme, ali ja imam Taliju. Nemoj vision na meni da pogledim double-ve. I sad ćete vidjeti za kuricku sa mama Šazira. Renektona. Nisam ga stigao, ali dobro, bilo je okej. Nije bio loš fight za nas. Uzeli smo iz Maja i onda shutdownove smo uzeli, tako da to nije bilo tako loš. Opet bot lane. Koliko igraju agresivno, non stop. A nema ni wave-a, nema ni šta da kontestamo. Uglavnom nismo imali ništa da kontestamo ovdje. Su krenuli Barona, Papi nažalost omašila ult.
Ali oni nisu uspeli da uzmu ovog barona. Nautilus nije imao mane, da imao mane, ovo bi bio baron za njih. Mi smo uzeli ovde mid kuru za tu rotaciju i mi smo započeli barona. Što neće, završili smo ovog barona. Da imamo ovaj fight. Panda je otišao na Tariju, koja je pokušala da uzme, ovaj fight je trebao bude GG za nas, iako smo behind, koliko, 10.000 golda, mi smo 10.000 golda behind, ne, nismo bre, 1.000 golda je ovo, evo je 1 ili 7, 1.000 golda, ne možemo budemo 10.000 golda behind, ovo je trebao bude fight za nas. Što sam se zbunio na sekundu, smo 10.000 golda behind, neće. On je teo da ide na Tariju. Što je okej što on otišao na Tariju. Mi smo tukli ovog Nautilusa. Dehaze je otišao na Silas. Ali je instant pao. Ne, smo mogli drugačije da igramo. Mi treba samo da igramo ako mogu reseta. Če lepo smo navatali Poppy. A on je išao na backline. Bila je dobra ideja, ali ga je Azir nadigrao i onda je on instant pao. I onda sam pao i ja. I Malkaj, ali ima Malkaj ranije ovod. Nije. A nismo završili Nautilus. Loše smo igrali ovo, nismo igrali oko mojih reseta. I onda su failali ovde. Ovo je trebao bude fight za nas, iskreno. Tali je skočila u sve nas. Ovo je trebao bude fight za nas. A ne znam što je mogo drugačije. Mislim, Dehaze što je otišao na njih, nije loš kol. Jel ima flash? Nije. Možda je mogo baci i EU, ali jebi ga, kako mogo da zna. On je treba sad igropiš. Jebi ga. Ide odmah sljedeći fight. Mi smo, mislim, ahead 3000 golda, svakako. Samo trebamo da ubijemo first target. Osmih, ja mislim, sve pobjeli, da? Jesmo. Sve smo ih pobili, uzeli trećeg zmaja. Isti smo u gordu. Treći zmaj, sve ih pobili. Ovo je baš ono, svačiji game. Duša, oni imaju super skilling, ali mi imamo predobar fight. Sa Poppy, brati, Malkajem, imamo predobar fight i Silasom i ovi kako se zove... Kalisto Urot isto, Viego reseti. Samo first target treba da padne. Što me zanima šta smo baš uradili u sljedećem fajtu. Ovdje smo navatali Renekton na pralepo. Ja nisam uspio da ga resetam, ali Renekton van fajta, uzao sam Nautilusa. Uuu, failova sam ovo, ali mislim da smo ih pobili sve. Ne, nismo. Ovdje sam ja lijepo dobio Tariju. E, ovdje sam ja trebao, vidite ovo, ucavio sam se kao pičkica neka. Trebao sam bacim W, a ja sam bacio ult, jer sam mislio da ću ga pogledim s ultom i onda mu ne radim damage, gledajte ovo. Jer je morao onda padne ovde. Jer ja imam tank build. Da sam gubio, onda bi ovaj... Ovdje sam ih natrao da ostanu. Trebao sam da ostanem u Tali, jer nisam imao damage-a kao Viego. Ovdje sam ih natrao da ostanu sve vreme. I mislim da sam ja ovde bešao iz intovo. A ne znam kako sam video da stižemo. Mi nismo imali Kalistu, a oni su 5 man, jesu. Da, oni su 5 man, ovo je tako preglupo. Ja uopšte nisam razumeo ovde da nama Kalista nije ni blizu. Njima su svi bili tu, a Kalista nama ni blizu. Samo smo trebali da igramo polako ovde. Smo mi prošli giga agresivno ovde. Koji int. Njima smo 1-1 umrli i uzeli su, ja mislim, i baron ovde. Ja nisam uopšte ni znao da Kalista nije tu.
Okej. Triple kill za double aim-a. Wow! Nije bilo loše. Znači mi dalje ovo svatki game. Jedan zmaj nas deli od sola da budemo tatice. Ovo smo navatali gaba ako se dobro sećamo. Samo što opet Kalista nama nije tu. Ja sam imao GA ovde. Ono je pao di haste. Aj, nisam dobio nikakav reset. Opet smo se tukli bez Kalista. A Kalista mogla da ide ka nama. Kad smo rekli, ide Kalista na minimapi. A on uzima midwave! A znao je da ide fight. Znao je da ide fight. Mogao bude 5 sekundi ovdje ranije. Da je pustio wave. Sam ja mogao da izignorišem bandu ovdje. Da prođem samo do Renatona. Nisam mu Talio ulata mogao. Ne, mogao sam. A sam se okrenuo na Taliju. Zašto je viko Talija, Talija? Jaj, Aleksa, krv ti jebem. Sam se trčim dalje ka Renatonu i on bi dobio save od Kalista. I onda smo izgubili game. Jebo mater! Mogao sam ja mnogo bolje, ljudi. Iskreno. Mogao sam ja mnogo bolje. Ali to je to. To je bilo polufinale italijanskog turnira. Dobro, ljudi moji. Ako vam se svidio ovaj klip, obavezno bacite like. Ne bi li se vratio lagano da igra profi. Vidjet ćemo šta ćemo raditi sljedeći sezon i sljedeći split. Vratila mi se želja, to je jako bitno. Za to da nisam igrao scrimovi i competitive 6-7 meseci, ja sam zadovoljan kako sam odigrao. Moglo je to mnogo bolje, fijestica je bila, tako da eto. Hvala vam puno što ste gledali ovaj klip, nadam se da ste uživali u njemu, ako jeste, znate šta vam je činiti. Mi se gledamo na sljedećem klipu koji će najvratnije biti sutra, tako da kreće daily upload. Ćao, ljudovi moji, vidimo se. Bye!